83 godine iza ovog preduzeća, zahvalnost svim bivšim radnicima i ne samo radnicima, ovaj vodovodni kanalizacioni sistem u našem gradu, moram istaći da što se tiče vodovodnog sistema, ukupna dužina i primarne i sekundarne mreže sa svim priključnim vezama iznosi oko 1500 kilometara, kanalizacione 700 kilometara. Znači, dugujemo jednu veliku zahvalnost ne samo radnicima, nego i našim sugrađanima, jer ranije se taj sistem gradio ne samo od strane javno-komunalnog preduzeća Najsusa, već su i meštani gde su prolazili, da kažem, cevovodi, učestvovali u toj izgradnji i to je bio jedan, ovako da kažem, doprinos ovog društva gde sada možemo da uživamo u plodovima tog rada i da budemo bezbrižni da za buduće i naša pokolenja imamo jedan dobar i uređen vodovodni kanalizacioni sistem. Na nama je da održavamo i dograđujemo ovaj sistem. Puno napora se ulagalo, međutim, ove godine mislim da se desio jedan preokret u vidu svesti i potrebe, činjenice da je potreba za vodom i kanalizacijom možda sad svrstana u našoj zemlji u prioritetu broj 1 i najava predsednika i programa 2025 koja kaže da će svako selo, naselje, zaseo u našoj zemlji imati do kraja 2025. godine uslove za priključenje na vodovodni kanalizacioni sistem je jedna stvar, da kažem, gde mi sam standard našeg društva ćemo podići na taj način i više tu neće ni biti razlike da li neko živi na selu, u gradu, u nekom zabačenom mestu. To je, da kažem, jedna osnova u vidu plana koji se donao. Dobro je što je to srednjoročni plan koji će po, da kažem, svim uslovima, kao što smo videli prethodnih godina kad je predsednik rekao da će se nešto realizovati i realizovati. Siguran sam da će ovaj plan, da kažem, možda neće Najsus izneti sam sve te radove, ali će vjerojatno puno firmi učestvovati u toj izgradnji i rekonstrukcijama i da ćemo do kraja 2025. godine imati jedan zaokružen sistem. Da li će ta sela biti priključena na niški vodovodni kanalizacioni sistem ili će imati autonomne vodovodne kanalizacione sisteme, a gde će ulogu, da kažem, upravljanja i rukovođenja tim sistemima imati JKP Najsus, to ćemo još vidjeti, ali mislim da će JKP Najsus preuzeti svih 67 sela i naselja koje imamo na teritoriji grada Niša, od kojih 57 nemaju kanalizacionu mrežu, a 26 nemaju, da kažem, nisu priključeni na vodovodni sistem, nego imaju svoje bunare, kaptaže i imaju autonomni vodovodni sistem. I uvek nekako pomenemo i vodovodni sistem Vrelo? Sistem Vrelo snabdeva 4 sela, da kažem, na opštini Crveni Krst, to su Vrelo, Velepolje, Paligrac i Gornja Trnava. Uspeli smo da uspostavimo jedan redovan sistem snabdevanja, to nije bio slučaj prethodnih godina. Oni zaista imaju dobru kaptažu i dobru vodu. Uspeli smo da uradimo svu nedostajuću infrastrukturu, da svako domaćinstvo ima svoj vodomer. Još to nije zaživjelo, da kažem, papirološki, ali je najbitnije da ti meštani imaju uredno vodosnabdevanje. Oni su imali godinama unazad situaciju da par meseci imaju dobro vodosnabdevanje, pa da tokom leta, jeseni ta izdašnost opadne. Mi smo osposobili jedan rezervoar u Velepolju koji će omogućiti, da kažem, kroz 365 dana kontinuirano vodosnabdevanje za sve ove meštane. I evo stiglo nam je leto, jeste kišovito, ali uvek nekako leti čistimo ovo izvorište Medijana. Remonti svake godine, što se tiče fabrike izvorišta Medijana, su od maja do
avgusta, da kažem, vrše se remonti i pumpnih agregata, elektromašinskih postrojenja, a ono što je najbitnije za naše građane, čiste se naša infiltraciona jezera, kojih imamo 9 ovde na izvorištu, menjaju se slojevi, odnosno filteri, ispune koje su sadržane u tim jezerima i to omogućava jednostavnije prečišćavanje vode jednim prirodnim putem, imitiranjem prirode. Mi uspevamo da sa izvorišta Medijana dopremimo pitku vodu našim građanima kroz jedan najprirodniji način. Da li se planiraju neki radovi koji će da utiču na smanjenje gubitaka na vodovodnoj mreži? 2 osnovna zadatka ove godine smo zacrtali što se tiče unapređenja sistema, a ujedno i smanjenje gubitaka, odnosno tehničkih gubitaka na našem vodovodnom sistemu. Prvi projekat je rekonstrukcija muljnih ispusta na magistralnom cevovodu Ljuberađa-Nišu, odnosno u deonici Krupac-rezervoar Vinik. Ove godine planiramo da uradimo najmanje 15 rekonstrukcija muljnih ispusta, što će obezbediti jedno sigurno snabdevanje narednih desetina godina za naše sugrađane. A drugi veliki projekat je upuštanje u rad jedne veće količine vode sa izvorišta Medijana u sam sistem koji bi spojio rezervoar Delijski vis sa rezervoarom Vinik i gde bi imali uredno snabdevanje oba dela grada po potrebi u zavisnosti od mogućnosti napajanja sa naših planinskih izvorišta. I ono što boli svako preduzeće, to su dužnici, sigurno i vas, koliko ih ima. Dali ste mogućnost da svoj dug otplate reprogramom na rate, taj rok se pomerio, je li tako? Samo vanredno stanje sve rokove pomerilo bukvalno za koliko je trajalo vanredno stanje, za toliki rok. Mi imamo sada jednu situaciju do kraja juna 2020. godine da svi dužnici mogu sklopiti reprogram otplate svog duga na rate i to do 10 godina, da kažem, vremenski. Ima posebne beneficije što se tiče otpisa kamata, zaustavljanje sudskih postupaka. Ovo je jedinstvena prilika da naši građani reše neki problem u svom životu, nažalost putem reprograma, ali mislim da je to kudikamo bolje nego putem sudskih izvršitelja, sudova, isključenja i sl. Desila nas je još jedna nepogoda zdravstvena, pandemija koronavirusom. Kako je funkcionisalo vaše preduzeće? Vidim, dobro ste se organizovali, bili su i punktovi u gradu sa onim hlorom, građani su mogli da se služe potpuno besplatno. Kako je uopšte sve to funkcionisalo? Javno komunalno preduzeće Naisus je, da kažem, u jednom sistemu društvene odgovornosti i odbrane našeg društva na visokom nivou. Mnoge ove mere smo već imali zastupljene u samom preduzeću, tako da sve dodatne mere koje je donela Vlada Republike Srbije, Institut za javno zdravlje, krizni štab grada Niša, mi smo prihvatili i sproveli do detalja kako je navedeno. Uz to pomagali smo i sa dezinfekcionim sredstvom natrijum hipohloritom na 25 lokacija u gradu gde smo isporučivali ovo sredstvo kako bi naši građani mogli isključivo podne površine da dezinfikuju i da, kažem, jednim delom pomognu sveukupnoj potrebi da izađemo iz vanrednog stanja, što se na kraju i obistinilo. Strogi režim kontrole uzorkovanja vode je bio na snazi. To je ono što je najbitnije. Međutim, na svu sreću, COVID-19 nije zabeležen nigde u svetu gde se vodovodne instalacije dezinfikuju hlorom i gde se voda hloriše jednostavno, što je slučaj u našem, da kažem, vodovodnom sistemu. Tako da bili smo bezbrižni što se tiče bezbednosti pijaće vode, a s druge strane imali smo strogi režim kontrole uzorkovanja, to je 70 uzorkovanja dnevno, 30 od eksternog faktora, odnosno Instituta za javno zdravlje, Niš 40, naša akreditovana laboratorija u krugu Naisusa je vršila i svi rezultati su bili dobri
za vreme vanrednog stanja. Kako ste uspeli da se organizujete kada je održavanje vodovodne mreže u pitanju? Organizacija je zastupljena u NAISUS-u na način kako društvo nalaže i naš sistem odbrane od nekih eksternih faktora i elementarnih nepogoda. Visok stepen organizovanosti smo imali u smislu da rad u 2 smene, rad od kuće je funkcionisao besprekorno. Moram pohvaliti radnike EKP NAISUS-a koji su radili u sektoru proizvodnje vode pre svega, zatim održavanje i izgradnje vodovodne i kanalizacione mreže. Oni su dali jedan veliki doprinos da ovo preduzeće održi kontinuitet u procesu rada, da iznese sve neophodne, da kažem, procese i potrebe našeg društva, odnosno sugrađana, kako bi imali, da kažem, bolje vodosnabdevanje i uklanjanje, odnosno evakuisanje otpadnih voda. 24 časa se radi u EKP NAISUS-u za vreme vanrednog stanja, taj kontinuitet se održao u potpunosti. I evo, ja bih se ponovo vratila na ove 83 godine postojanja. Građani su, pretpostavljam, već stekli poverenje u vaše javno-komunalno preduzeće, samim tim što nikada se ništa nije desilo za ove 83 godine što se tiče vode, a da je nanelo neku štetu i problem, nije bilo. 83 godine za nas. Još jednom dugujemo veliku zahvalnost našim prethodnicima koji su uspeli sa jednih dobrih izvorišta da dovedu, da kažem, vodu do naših građana i do našeg grada. Imali smo sreću svih ovih godina, nismo imali hidričnu epidemiju, nismo imali nekih velikih prekida u vodosnabdevanju poslednjih nekoliko godina, možda i 10 godina. To sve kazuje da je preventiva i održavanje na vodovodnom sistemu na visokom nivou i moramo se truditi i u buduće da održimo ovaj nivo, da kažem, pogonske spremnosti kako bi naši sugrađani imali urednost u vodosnabdevanju.